Ако други таку чарку и кажеш, иди ми се recimo kući, ona kao, pa hoćeš pare, kaj ti gospođo hoćeš pare, ostavi se toga da si potreba leko, tome se ne priča. To je prvo. Ali za sinoć, vi kao voditelj niste smeli da dozvolite da čoveku bude do kraja možda i zlo, baš iz razloga što je Jelena rekla, prvo ovo. Vaša ćerka se jeftino oblači, pa možda taj čovjek nema da kupi haljinu vrednu za svoje dete. Znači to ne sme da kaže, vi ste kao novinar trebali ili bilo koji iz produkcije da je prekine u takvim uvredama. Ok, ona je spremna za napad i upravo je što čovjek kaže baš kad je Božić. Ne treba loše ni pomisliti. Ako neko ima pare da kupi suknicu, ima pare da kupi pare da kupi pare da dužu suknicu, gospođo. Drugo, ja sam prva rekla, ja ne umem da nosim stvar od 1000 dinara kao da je milion. I rekla sam da nije stvar u novcu, da devojka jeftino izgleda, ne zbog garderobe, nego se tako nosi. Jelena, rekla si jeftino, šta si ti mislila? Rekla sam jeftino se nosi i naglasila sam, gospođo. Nemoj da pričaš dok ja pričam, rekla sam. Hoću da pričam zato što izvrćete moje reči. Čujemo vas, da imamo reakciju publike. A naravno i treba da reaguju. Ok, tako sad kao novinar. I sad, ako ste sinoć ubeđivali da Saška krade, ona ne i ne, Saška pozajmljuje pa vrati. Ma krade, reci to je krade, dokažite joj. A ne da svi budemo okolo grupi, da mi pomislim da možda i ne krade. Znači krade, reci, jeste, to igra je završeno. Igra je i realiti je tako to i radi. To više nikad ne vidiš, to je razlika. Ma šta ne vidiš, ma vidiš. Ali ja nisam vidjela tvoje očima da Saška Karan krade. Ne možeš tako da razgovaraš i završeno. Pa ne možete ni ne vidjeti, znači da je moja reč i završeno. Ne, nisam ti izvinjala, rekao sam kako sam rekla. Šta ćemo sad? Ne možete ni moja reč da izvrćete. Ma nisam izvinjala onako kako ti rekla, tako ja sad prenosim. I svaka čast novinarima koji se trpe tu i slušaju. Ja nisam jednog momenta rekla da li na njoj nešto košta 300 dinara, 1000 ili 1000 eura. Ja sam rekla da devojka jeftino izgleda, da deluje prljavo. Ne izvrćite moje reči, gospođo. A nemojte da, evo i dalje traje Božić, drugi dan je Božića, njen otac se pozvao na sve te dane. Pa nemojte da izvrćete moje reči. Ja sam rekla da devojka jeftino izgleda, hoćemo posto svega ostalo. Prvo dama morate uvek u najlon čarapama. Počinča žena to nije. Uvijek o najlon čarapama, nemoj da mi pričaš o najlon čarapama i o damama, kako, reci o tome kako se ponašava prema čoveku. To je ljudski. Pa taj čovjek u meni ima ustano odgovor. Ima ustano odgovor. Pitanje, pitao si čovjeka. Ja sam govorila činjenici argumente. A taj čovjek ima ustano odgovori. Vi ste očigledno puni mržnje, imate potrebu na nekome da iskalite bez. Ja ne, očigledno ste sami za Božiće praznike. Ja molim, locirajte ovi telefon šampioni, nek neko pita gospođu za zdravlje. Očigledno je sama i usamljena, puna jede i zlobe. Evo ja vas pitan, kako ste gospođo? Udahnite vazduh, recite nekome da ga volite i bit će vam lakše. Nemaš pojma, pozdrav, srce, privredni šampioni. Hvala vam što ste se javili.